Predstava na dijalektu Nema dade, nema bate odigrana je premijerno sinoć na sceni Narodnog pozorišta Pirot. Komad je rađen po tekstu Srbislava Minkovića u režiji Slobodana Aleksića. Pa zadatak nije bio težak i naporan zato što poznajemo se. Ja sam radio ovde 26 godina, znam svako od njih ko šta koliko može, možda mogli bolje, sigurno može bolje, ali ja volim ovakvu vrstu predstava, opet ko zna koji put, publika da bude zadovoljna, videli ste da je reakcija publike bila dobra i uglavnom zadatak koji sam ja postavio pred njih, oni su ispunili, mislim, glumci su sve dali od sebe koliko su mogli, ko koliko može. E sad, to može i na drugi način, može i drugčije da se pripremi. Ali, mislim da smo uradili dobar posao i mislim da će to publika da gleda. To je moj cilj bio. Pirotska publika voli da čuje pirotski govor i na pozorišnoj sceni, kaže glumac Zoran Živković, koji u ovoj predstavi tumači lik Bože. Zato što Piroćanci vole svoj jezik i to je lepo i mi se trudimo da ga negujemo i da ga svuda po Srbiji kada igramo predstave na Pirotskom da se lepo predstavimo onoliko koliko znamo i umemo. Možda mi koji nismo rođeni Piroćanci možda nekad i ne kažemo neku reč onako kako treba, ali trudimo se svojski da to bude na visokom nivou i nadam se da uspevamo u tome. I značajno je da se čuva dijalekt, ne samo pirotski, nego svi dijalekti u Srbiji. Zemlja je bogata jezički onoliko koliko dijalekata ima, a u Srbiji, Boga mi, ima puno dijalekata i treba negovati naravno i književni jezik, ali i sve dijalekte. Dobro veče i dobre ni došli prvo. Pa bilo je malo naporno oko tog pirotskog, zahtevno je, ali na kraju je to zadovoljstvo veliko čuti taj aplauz i tako. Nadam se da smo uspeli. Pirotska publika ovih dana moći će da pogleda i 4 gostujuće predstave na reviji malih formi. Festival otvara komad Ljubav u doba kokaina u kome igraju Marijana Mićić i Marko Marković. Sutra je na programu predstava Ljubav do groba u kojoj igraju Snežana Savić, Milenko Pavlov i Marina Vodeničar. Sve gostujuće predstave igraju se u sali Doma vojske od 19.30.